Ajmo. Stigla me majko, svaka suza tvoja. Kafani, a baš da se nasvijeli. Znaš kako kafana ima u Kragovicu, van grada? Ajde, da kažem što to si. Veliki šefe, otvori se za jednu flašu. Jebe flašu, Mina, molimo te. A biblioteka mi usne približi. Sklopim oka dva, kad me nežno poljubi. Ti zadrhti izvazda. Kad me nežno poljubi. Ti zadrhti izvazda. Srno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja malena, srno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja malena. Još, idemo, nema stajena. Bila si žena, bogatoga roda, a ja siromašan, iz obližnjeg sela, ja sam tebe zavoleo, ti me nisi htela. Ja sam tebe zavoleo, ti me nisi htjela. Sve sam s tobom izgubio, od tuje se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajećeš me ti života, stajećeš me ti života. Stajećeš me ti života, stajećeš me ti života. Vadi bakšiš čoveku. Ajmo odmah. Crna golubice. Ajde. Kako se će? A nije mi to... Na meni je najbolja ova srno moja malena od anđela stvorena. Da. Anđela. Kako kaže refren? Srno moja malena od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja malena, srno moja malena od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja... Želim svadbu moju, a pusa ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Ajde, ja, društvo za društvo. Ajde, društvo za društvo. O, društvo za društvo, slušaj sad ovom. Slušaj sad ova. Jel sluša društvo? Sluša, ajde. Ovo moraju da budu visinske pripreme, samo ovo. Odmah
Treba podmazano, sve je podmazano, pare su tu. Ajde. Daj joj čokoladu, pa ko ti god da pogleda? Nema veze, žiži, žađi se na tog jela, boli ti. Nedostižna ti si bila i ostala uvek meni, a ja se još život traži. Tvoj osmeh na drugoj ženi, a ja se još život traži. Tvoj osmeh na drugoj ženi. Čekam tvoju ljubav, čekama nije suđeno. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekama nije suđeno. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekama nije suđeno. Kako ne znaš? Znam pesmu, nisam sigurno. Prijatelju moj, ne mislim. A da, ne velja to. O tebi nešto pre i moja bila ima, imali joj svi. Ostavi je ti. Ne, dobro. Ne, tu, kao, tu! Ne mislim da ga ne rogao. Čekaj. Mama, ne da da te di. Ma daj. Mama, ne da da te imam. Kaže. Daj, ja tu Luka sam nešto. E, daj od njega. E, bro. Jo, ima ona njegova nova. Slušaj sve. No, no, valjda je nešto stara, stara čida. Ja, prvo jedan ovo. Ajde, koja? Nije tvoja mimina, a? Ona, progutača. Menza. Mezetluk. Mezetluk. Pa kaže. Moram na stolicu, jebi ga. Mamo. Lažu me noćas prazne flaše, ja mogu vreme da vratim. Jutros mi kurva kaže, ja tebi treba da platim. Svakoj budali psihijatar, a svome paklu obišni vratar pred ponovnom slojim. Nemojte mu kvariti ako ne znate tekst. Baš mi se ne da, kod tebe nikoga da voli. Eh, što srce nije hotel, s Bogom dođite nam opet. Da provedem noć sa tobom, želja da mi mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše. Uvek si bila dno, što gleda sa visine. Ovo je Grujin Bakšiš, molim vas. Ponekad gazda, ponekad sluga, ponekad sunce, ponekad uga. Mala lisica u noći, eto to su tvoje oči. Pobeći negde, misli me vuku, od tvog pogleda, od tvojih ruku i od tvog smeka, jer ne znam gde bi. Od male lisice u tebi, pobeći negde, misli me vuku, od tvog pogleda, za Banja Luku i od tvog smeka, jer ne znam gde bi. Od male lisice u tebi. Ajde, Lukas još. Ja, na primjer, ženska, od kad sam se u tebe zaljubila. Kako kreći sam? Pa tako. Ajde, tako, kreći to. Ti nisi znao šta je to poštenje, izgubila sam u sve poverenje. Evo, ajde. Ajmo, daj još malo acena. Lukas. Voljela si sveće da pališ po stanu, navučeš roletne čak i po danu. Beznadežno romantična duša, tek sada te slike u sećanju hvatam i bojim se onog što lagano shvatam. Ne vidim ti oči dok me slušam. Zvala si me noćas, kažeš važno je za nas. Samo jedna sveća čudno treperi kao i tvoj glas. Upali svetlo da se gledamo u oči, kao u staroj dečijoj igri, ko će duže moći. Kažu da sudbinu niko ne može da spreči.
šta će nam reći, oči će nam reći. Znao sam da si udata, ali sam mario za to. I mene kada pitaju, ja kažem oženje, ali ništa ozbiljno. I mene kada pitaju, ja kažem oženje, ali ništa ozbiljno. Sedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo sa alkoholom vatru u grudima. Ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Sedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo sa alkoholom vatru u grudima. Ne bi ove noći bila kod bazena, ja ovde. Se nismo sreli prekasno, prekasno, samo da se nismo sreli prekasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Imaš, Gruja, još neku pjesmu? Ajmo, čekaj. Ajde, Pejović, nešto. Ajmo, bravo. Iako znam da ljubav nema pravila, taj osjećaj krivice imam danima. Za grube reči što su bale, za ruke koje nisu znale, da zadržete tu na mojim vratima. Proveravam telefon svoje znavike, za propušteni poziv tvoj mi dao sve. Zar nije vredna ljubav moja, ni poruke sa tvoga broja, zar mora bol u crno da me zavije? Da mi je, da si tu bar noći ovde, da si tu jedino moje, da si tu da oči dušu odmore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena, da si tu pa makar i bio tvoja sena. Da si tu bar noći ovde, da si tu jedino moje, da si tu da oči dušu odmore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena, da si tu pa makar i bio tvoja sena. A može nešto seke? Može ova. Da si tu pa makar i bio tvoja sena. Odaci Pejovića, neverna.